Predviđanja turističkih poslanika, hotelijera i vrnjačkih ugostitelja da će kraljica kontinentalnog turizma biti top destinacija tokom prvomajskih praznika, obistinila su se, ali i prevazišla očekivanja. Sudeći po registarskim oznakama vozila koja više nemaju gde da se parkiraju, nema mesta u Srbiji iz koga nam nisu došli posetioci. A zašto baš u Vrnjačku banju? Pa imamo, znači, pobratimo u Kruševcu i iz tog razloga bili smo više puta. Sviđa nam se i lepo je. Volimo malo urbano, ne volimo šume i planine. Uglavnom je super. Nastavite tako. Pošto smo mi iz Niša, volio bi da i Niška banja bude ovako lepa kao Vrnjačka. Pa zato što je banja lepa i puno naroda ima i tako. Volim Vrnjačku banju i... Jeste li zadovoljni gostoprimstvom? Prezadovoljen, nisam zadovoljen, nego prezadovoljen. Sve je vrhunski, sve je ekstra i super. Pa smatramo da je lepa i nama je blizu, tako da smo eto izabrali danas baš Vrnjačku banju. Ima li nešto što vam je privuklo pažnju, što je interesantno? Priroda je lepa, atmosfera, puno je sve i stvarno je super. Da vam kažem iskreno, nismo skoro bili u Vrnjačkoj banji, pa baš da vidimo da li ima nešto novo i celu situaciju. Zbog malog deteta najviše. Ima li nešto novo? Pa za nas je sve novo, ovde smo bili još pre 5 godine. Tako da nam je u većini sve lepo i većinom je sve i novo i zanimljivo. Zato što je ovde prelepo, prelep je ovaj park, divno je stvarno. Mi smo prvi put ovde, ali stvarno je prelepo. Pa zato što je blizu i mislimo da je svuda, mislim, gde god da treba se prelazi granica, da je mnogo gužva, a ovde je mnogo lepo i mirno. I... Ja ću. Mirno je i lepo i fino i tako, za decu. Pa mnogo je lepo. A i nismo bili odavno, pa zbog toga. Odakle dolazite? Iz Niša. Da li planirate još neki praznik ovde da provedete? Naravno, naravno. Zato što dolazim već 4. ili 5. put, imam rodbinu ovde i jako mi je lepo ovde. Odakle dolazite? Iz Novog Sada. Da li planirate još neke praznike ovde da provedete? Naravno. Svaki praznik, Uskrs, 1. maj, sad za leto verovatno ćemo opet doći. Pa zato što smo blizu, tu iz okoline Kruševca, pa nam je ono... Nije nam daleko, a i lepo je ovde. Zato što ima dosta devojaka. Zato što smo iz Kragujevca, zato što je blizu i zato što mnogo volimo banju, jer je prelepa. Pa zato što volim ovde da dođem, sviđa mi se banja. Banja je prelepa. Zato što žena tražila, ja idem kući s punim željom. U godini jubileja, sudeći po uskršnjim i prvomajskim praznicima koje najavljuju turističku sezonu, treba očekivati milionito noćenje.